poslednje pojavljivanje u reality show programima, jednostavno sam skapirao da ja za to stvarno nisam. Postoje ljudi koji stvarno mogu to da izgore na pravi mogući način, na najbolji način. Bitno mi je da sam pokazao u poslednjem realitiju da sam svoj, da sam stabilan, da sam normalna osoba, što mi je bio i cilj, i ljudi su mogli da upoznaju onog pravog Nenada kog su poznavali tokom svih ovih 25-26 godina karijere. Kako ša tako lako odustaneš od realitija? Ja sam čuo da si uzeo silnu lovu, gde sada odustaneš kad je najslađe? Svašta bi odgovorio, ali ne, stvarno, što se tiče toga, to je to. Veza sa Tarom, vidim da uživate, bili ste na bazenu zajedno. Ne, nema tu veze, samo smo okej i to je to. Šta to znači, prijateljski i vas dvoje izolovani na bazenu, ništa? Ne možeš da budeš sa nekim drug posle takve veze i sve to, ali jednostavno ono, kako smo mi definisali, nema zle. A Sani, ko je koga prvi kontaktirao? S obzirom na to da je Tara svašta pričala za tebe, spolja, dobro, ti si bio suzdržan, ko je tu kome prvi prijateljski pričao? Slučajno. Da, baš slučajnost, evo. Veruj mi, slučajno. Slučajno ste se sreli, tako? Da, slučajno. I šta ti je prvo rekla kad si vidio? Pa ne mogu da se setim pravo da ti kažem. A ti njoj? Ne mogu ni toga da se setim. Pa će ona dobiti onaj stan koji spominje da ćeš ti dati? Kaže, oho! Duguješ i stan, daćeš i stan. Ma dobro, to je pričala u trenucima kad je verovatno bila nervozna. Kao ja što umem da kažem sve i svašta kad sam nervozan, znači izgovorim tako brutalne neke reči, posle se pokajem, tako da. Ali nije da nisi da reži, uvek si bio da reži prema njoj, tako da... Dobro, pa jesam, jesi sad kupao neke skupe? Prema meni, tako da, Jesi sad kupao neke skupe poklone, nešto? Pa ne vidim se kako da kupujem bilo kome, bilo šta. Da, delivery. Jel ima sad neka devojka? Nema i trenutno sam solo i planiram da tako ostane duže vreme. Znaš šta mi interesuje, posle svega što se dogodio, jesi bar u okej odnosima sa bivšom ženom? Ne da se čujete, ne, da, uopšte, potpuno da mrtva tačka. Ne zanima me ta osoba uopšte. Dobro, možda se sad kad su se slegli utisci posle svega, ne. Svako svojim putem nastavio. Takve osobe mene zanimaju, za 100 života. Rekao sam nekom 5, ali za 100 života. Dobro. Ajde da kažemo tako. Jesi ispratio možda ovo što se desilo sa Majom Marinković i Aleksandar Subotić? Jesam, pa znaš da sam ja uvek, možda ako ste pratili ono, neko ako pratio mene kroz reality, da sam ja neko ko i tekako osuđuje, recimo ako smo drugari, sada ja da budem sa devojkom s kojom si bio ili tako obrnuto drugarice. Ali ovo je još gore, imaju dete zajedničko. Pa gledaj surovo i odvratno, znači ja ne govorim o Maji kao osobi, znači sa Majom sam uvek bio okej, ali postupak kao postupak je odvratan i svako ko to uradi je za mene, znači to je meni odvratno. Ne možeš da budeš sa nekim s kim je tvoja drugarica bila ili tvoj drug ili kako god, to je nešto najodvratnije, ali eto to se dešava. Kolege, ja se izvinjam što spremam.